Nova nedelja i nova epizoda. U Skupštinu Srbije nedavno je stigao novi zakon, na kojem se jako jasno i lepo može videti šta se dešava kada pokušavate da promenite propise samo zato da biste ih uskladili sa standardima Evropske unije, a ne da ih menjate zbog sebe i zbog toga što želite da rešite neki problem koji imate. U pitanju su izmene zakona o upravljanju otpadom. I u tom zakonu se menjaju samo dva člana, a izmene vidite na ekranu. Pauzirajte video ako želite da pročitate. Ukratko, dozvoljava se uvoz neopasnog otpada radi spaljivanja. O čemu se zapravo radi? Cementare u Srbiji po pravilima Evropske unije moraju određenu količinu toplotne energije koju koriste za proizvodnju cementa moraju dobijati tako što spaljuju otpad, stare gume i vidite u stvari na ekranu kako izgleda taj otpad koji se spaljuje. Slika govori bolje od mene. Šta ministarstvo kaže u ovom predlogu zakona? Međutim, tržište otpada u Srbiji još nije u mogućnosti da obezbedi sigurne i stabilne količine otpada neophodne za veći stepen zamene fosilnih goriva. Kao što smo rekli, ideja je da se fosilna goriva zamene otpadom u proizvodnji cementa. Pa pošto tržište navodno nije dovoljno razvijeno, oni su rešili da jednostavno uvezu otpad, umesto da su uveli red u sam način skupljanja otpada. Ovako izgledaju kontejneri u Zagrebu. Tačno se razvrstava papir, tačno se razvrstava šta gde ide i tačno se razvrstava koji otpad može da ide na spaljivanje, kojim otpad može da ide na deponiju i tako dalje. Pošto ministarstvo nije primenilo zakon o upravljanju otpadom kako treba, a jedinice lokalne samouprave nisu bile u stanju da naprave kontejnere kako Bog zapoveda, oni su jednostavno rešili da uvezu otpad. A odakle će ga uvoziti? Uvozit će ga iz zemalja koje skupljaju otpad kako treba, dakle iz Evropske unije. Dakle, mi ćemo jednostavno početi uvoziti otpad iz Evropske unije da bismo dostigli evropske standarde. Ja ne mogu da nađem drugi izraz nego da je ovo totalna debilana, ali zaista ljudi. Jedno je kada pravite evropske standarde, kada pokušavate da ih dostignete, a sasvim je drugo kada jurite neke fiktivne brojeve. Ili ih pokušavate da rešite probleme svoje zemlje onako kako spada i onako kako Bog zapoveda, a sasvim je drugo kada pokušavate da dostignete neke fiktivne brojeve koje vam je zadala Evropa i onda dobijete ovakav rezultat. Prema tome, gospodo, kada vam neko kaže mi jurimo i dostižemo evropske vrednosti, kada vam to kaže neki političar, nemojte ni malo da mu verujete. Nije bitno da mi dostignemo evropske vrednosti, nama je bitno da mi rešimo naše probleme u našoj kući. Nemam ja ništa specijalno mnogo protiv Evrope, nisam ništa ni eurofanatik, nisam neki ni euroskeptik, pravo da vam kažem, sve mi je jedno, bitna mi je suština. A ovde suštine apsolutno nema. Suština bi bila ta da se otpad lepo razvrstava, da imamo lepo tržište otpadom i onda spaljujemo svoj otpad kako spada, te smanjujemo količinu ukupnog otpada u Srbiji. Naravno, postoji određene manjkavosti koje se mogu dogoditi prilikom spaljivanja otpada, a to su ugljen monoksid, sumpor dioksid, azotni oksidi, hlorovodonik, teški metali poput žive, olova i kadijuma, dioksin i furan. Svi oni završavaju u atmosferi i mora se detaljno paziti njihova količina i pratiti njihova količina u atmosferi kako bismo bili sigurni da li su opasni ili nisu, da li je ugroženo zdravlje građana itd. O svemu tome nema ni reči u ovom zakonu. Naravno, mi možemo verovati da će naša država pratiti sve te količine i da će paziti na količinu tih štetnih supstanci u vazduhu, mada iskreno ja im i nešto ne verujem. A ne verujem ih iz sledećeg razloga. Voda iz Mladenovca je proglašena za tehničku vodu nedavno, ali tek nakon što su inicijativu podneli ljudi iz opozicije, tačno iz pokreta Sarmu Probonici. Pokušavali su da negiraju uopšte da je voda loše kvaliteta, govorili su da je savršena, dosta je trajala ta cela peripetija, ali na kraju su ipak morali da priznaju i na kraju su ju proglasili za tehničku. Pritom nisu smanjili cenu vode kao što bi bilo normalno, ne, ostala je ista, a problemi dalje nisu rešili. U normalnoj državi vlast bi odmah primetila da je voda iz Mladenovačkog vodovoda loše kvaliteta i odmah bi ju proglasili za tehničku, te bi videli kako da reše uzroke nastalog problema. Problem je i dalje tamo, i dalje je nerešen, a voda u Mladenovcu je i dalje tehnička. Ali da se vratimo na zakon. Samo obrazloženje ovog zakona ima 16 strana,
a u tih 16 strana 27 puta se spominje Evropska unija, dok se reči EU u vidu skraćenice Evropske unije spominju još dodatnih 10 puta, što će reći da se više od 2 puta na svakoj stranici u prosjeku spominje Evropa ili Evropska unija u nekom kontekstu u obrazloženju ovog zakona. Puna su nam usta Evrope kada treba da uvozimo otpad iz Evropske unije. Ovo je stvarno parodija da, ne znam, mislim ovo je katastrofa. Da vidimo ko je predlagač ovog zakona. U pitanju je Ministarstvo poljoprivrede i zaštite životne sredine, a na njegovom čelu stoji ministar Branislav Nedimović. On je do 2008. godine bio u Demokratskoj stranci Srbije, 2009. godine je osnovao svoj lokalni pokret, 2010. godine je ušao u Demokratsku stranku, a 2015. je ušao u Srpsku naprednu stranku. Da ne kupimo vreme na ovakve ljude dalje, nećemo dalje čitati njegovu biografiju, mislim da vam je sve jasno to. Mada bi ovaj zakon mogao i da reši neke probleme neodređenih građana Srbije ukoliko se primeni na pravi način i ukoliko se ukombinuje sa raznim subvencijama koje država voli naširoko da daje stranim investitorima. Vidite, u centru Beograda imate Tašmajdan, to je jedan jako lep park. Zatim imate Košutnjak, Okušće imate dosta zelenila, imate Kalemegdan, u Novom Sadu imate Železnički park i Futoški park, imate isto jako lepu lokaciju na sred Petrova Radinske tvrđave gde se održava exit, dok u Nišu imate parkove Trg Aleksandra Ujedinitelja, Park 7. juli, Park Čair, Park Svetog Save. To su jako bitna mesta za ovaj sledeći projekat koji ja sada predlažem vladi da napravi. Ovo će, verujte mi, ovo će da bude genijalno. Sve te parkove treba da srušimo i onda na njihovo mesto da izgradimo velike cementare, kako bismo mogli da uvozimo otpad iz Evropske unije i na tim mestima da ga spaljujemo. To je ekonomski genijalno rešenje zato što mi u stvari uvozimo sirovine, a proizvodimo gotov proizvod, razumete? To je fenomenalno, znači uvezete sirovinu, izvozite gotov proizvod, to su nas još u osnovnoj školi učili da je to super i da to tako treba. Ukoliko neće neko da izgradi cementaru tu, mi mu damo lepo subvenciju, to je inače što radimo. Šta će nam parkovi, treba nam industrija kako bi Srbija bila industrijska zemlja. E, onda u tom slučaju krenemo da spaljujemo tu taj otpad i onda lepo svi gradovi počnu lepo da smrde. I onda u nekom slučaju, ako se slučajno zapali, recimo kao što se zapalila deponija u Vinči koja gori već 20 dana, ljudi ne mogu da dišu u okolnim naseljima, nema veze, niko neće ni da osjeti, pošto ćemo svi i ovako da smrdimo i u gradskom prevozu i svuda. Ovo je fenomenalno rešenje, uštedit ćemo i na vodi, pošto će ljudi manje da troše vode na tuširanje i kupanje, jer nema poente da se kupaš kada ti ceo grad smrdi. A i u gradskom prevozu, ako vam uđe neki smrdljivko u prevoz, vi sigurno nećete ništa da osjetite, sve i tako smrdi, super bombona. Tako da, apsolutno beneficija, ne morate čak ni uređivati ove gradske deponije koje se stalno pale. Zašto? Zato što vi u centru grada zapaljujete lepo otpad koji uvezete i nema nikakvih problema. Sve smrdi, sve je taman, svi smo isti, apsolutna jednakost. Bili bogati, bili siromašni, da li imate tuš kabinu, nemate tuš kabinu, da li imate vode kući, da li nemate vode kući, apsolutno vam je sve jedno. Svi lepo onako se baš fino osjetimo, to će da uštedi i mnogo će dobro da koristi, jer će ljudi onda manje da uvoze dezodoranse, koji inače ne proizvodimo u Srbiji, i parfeme isto, nema potrebe za tim, šta će vam kada vam i tako nema spasa, sve se lepo osjeti. A i turizam, to bi moglo da postane turistička atrakcija, dođite da osjetite miris Srbije, znači nećemo samo da prodajemo ovako izglede, zgrade, lepote, priroda, nego miris, pazite, jedinstven miris Srbije, to će da nam bude reklama za ovih 5-6 miliona Kineza koji planiraju svake godine da dođu u Beograd, po rečima Siniše Malog. I slučajno ako dune neki severni vetar pa oduva taj sav smrad na Kosovo, onda ćemo i Kosovo da vratimo za 2-3 dana, to isto garantujem. To isto možemo da uspemo, a ako slučajno neko pokuša ovako da nas osvoji vojno, eventualno, odmah će da pobegne kada priđe tim cementarama, ima da beži ko lud, tako da isto i to je velika odbrana, možemo da uštedimo i na vojsci, ne moramo više ni na vojsku da plaćamo, jer to će da nam bude ovako prirodni mehanizam odbrane te cementare, jeli i sad taj otpad koji budemo spaljivali. Ne znam za vas, ali ja mislim da je ovo fenomenalan predlog i da definitivno treba da ga primenimo što pre, da vlada ovo mora po hitnom postupku odmah da uradi. Ovo je bila još jedna epizoda ove nedelje u Srbiji. Ja sam Srebrna lisica, hvala vam puno na slušanju.
Ako mislite da bi ovaj video trebalo da vidi što više ljudi, slobodno kliknite na to share dugme i slobodno kliknite na like dugme na mojoj Facebook stranici kako bi bili obavešteni o izlasku svakog novog videa. Link ka stranici se nalazi u opisu videa. Ove nedelje također slavimo i jedan mali jubilej, a to je da je Facebook stranica premašila 100 like. Ovaj rezultat je postignut za nešto manje od 2 mjeseca, a očekivao sam da će mi trebati godinu dana da stignem do njega, tako da ovaj projekat definitivno ide u dobrom smjeru i ja sam prezadovoljan za sad. Za kraj bi vam rekao i to da ću u narednih mjesec dana više biti van Srbije nego u Srbiji i neću imati redovan pristup internetu. Razlog je što obilazim rodbinu po bivšoj Jugoslaviji, godišnji odmor mi dolazi i slične stvari. Prema tome, očekujte manji broj videa do 15. jula. Nakon toga, nastavljamo starim ili mnogo bržim tempom. Hvala vam puno na slušanju i hvala vam puno na tom like dugmetu i share-u. Takve stvari mi zaista jako mnogo pomažu da ubrzam rast ovog kanala. Ja sam Srebrna lisica, a ovo je bila epizoda ove nedelje u Srbiji. Do sljedećeg slušanja, doviđenja.